Mercedes će i na ženevskom salonu prikazati jedno koncept vozilo. Radi se o modelu oznake F800 Style, koji će se predstaviti u dve verzije. Obe su svojevrsan pogled u budućnost, gde se prva snažnija varijanta pogona bazira na hibridnom konceptu, a druga na konceptu gorivnih ćelija. Realnije i interesantnije je prva, gde je pogon kombinacija V6 benzinca od 300 konja i snažnog elektromotora sa 109 konjskih snaga. Sa baterijama velikih kapaciteta, ovaj Mercedes može da ide čak 120 km na čas bez upotrebe benzinca, te mu je i prosečna potrošnja ekstremno mala, manje od 3 litra na 100 pređenih kilometara. Nemački Carlson je poznata tunerska kompanija koja obrađuje Mercedesova vozila, ali nikada do sada u svojoj istoriji nisu izveli ovako ozbiljan projekat. Carlson C25 će biti proizveden u samo 25 primeraka. Biće baziran na aktualnom SL-u i to SL65 AMG varijanti istog. I onako snažan, motor je pojačan za još nekih 130 konja, što praktično znači da ćete imati čak 753 konjske snage, 1150 Nm obrtnog momenta, što je sve dovoljno za najvećih 352 km na čas. Japanski Infiniti je zapravo više američki no što je japanski, ali je u vlasništvu japanskog Nissana i od prošle godine posluje na evropskom tržištu. Ne dajte se zbuniti, stvari su vrlo jednostavne. Infiniti napada evropsko tržište i to najkonkretnijim potezom do sada, uvođenjem dizelaša. Tako će SUV modeli oznaka EX i FX dobiti moderne trolitarske dizele, naravno Renaultovog porekla. Opet vas malo zbunjujemo, pa ćemo stoga reći još samo da će agregat raspolagati sa 238 konja, 550 Nm i da će u proseku trošiti negde između 8,5 i 9 litara dizela.